tuerit, pa šta se onda, o čemu je onda ovaj reč? E, znači da, na primjer, da vi na osnovu kombinacija 30 slova, to je 10 na 48, 0, da vi odobijete ovu knjigu, vi mora, dakle, da imate n faktorijal svih kombinacija dvosložnih, trosložnih, četvorosložnih, petosložnih reči, pa de kombinacija u rečenici, gde je sintaksa. To je transkompjuterski problem, ne sad, nego uvek. Pa sad, šta hoću da kažem? Može čovek da napravi program, ali znate s kim? Kad on napravi jedan informatički obrazac koji je ograničen, a svaki informatički obrazac koji zamisli ljudski um, a koji treba da funkcioniše u realnosti, on mora biti ograničen, mora imati ograničen broj podataka da bi uopšte funkcionisao kao program. On ima koji problem? Pa suprotstavlja se beskonačnosti. Kosmos je beskonačnost. Šta god ja da zatvorim kao program, on treba da ratuje sa beskonačnim mogućnostima. Dakle, taj program mora biti jednog dana poništen. Nijedan program ne može kao takav da pobedi. Znači, ono što oni pokušavaju da preko robota vladaju svetom, nama, ljudima i tako dalje, to je u principu jedan nemoguć posao, s tim što oni misle da mada vladamo koju godinu, pa eto i to je nešto. Pa može negde ograničeno. I Hitler je vladao nad, ne znam, je li tako, nad Evropom vladuje, pa jedno 5 godina. Pa dobro, ako je ceo taj, da kažem, posao koji oni hoće da urade, da naprave veštačku inteligenciju, da ceo internet stave pod kontrolu, da bi vladali 5 ili 10 godina, pa to je van pamet. To, kako bih rekao, ekonomski govoreći, to je jedna ludost. To je ono skuplja dara nego mera. Ja ulažem milijarde da bi dobio 100 miliona. Mislim, to je van pamet. I profesor, evo još poslednje pitanje za ovaj intervju. Da li mislite da su sve dosadašnje revolucije bile neuspešne za narod, jer su bile zasnovane na agresiji, na sili, na rušenju, a ne na ljubavi i na stvaranje? E pa da vam kažem, sve revolucije osim naučnih revolucija, imate Kuhnovu strukturu naučnih revolucija, gde on dokazuje da da nauka preko, dakle, tehnologije inženjering, idemo prvo od ideje, pa idemo onda do shvatanja principa, demonstracije naučnog principa, pa onda ide inženjering, onda ide tehnologije, tu se zatvori krug i onda šta dolazi? Dolazi nova paradigma, ona je revolucija u odnosu na prethodni period, pri čemu sve ono iz prethodnog perioda ostaje očuvano, jer se nauka bavi neprekršivim zakonima kosmosa, pa prema tome ni Arhimedova ona poluga i zakon poluge nije se promenio 2200 godina. A umeđu vremenu smo imali i elektromagnetsku indukciju, imamo i nuklearnu energiju, imamo sve i svašta, nuklearnu tehnologiju. E, dakle, samo naučne revolucije imaju smisla, a ove društvene ne. Jer znate li šta znači uopšte reč revolucija? Znači, imate evolucija, ono što je razvitak, a revolucija to je znači povratak na prvobitno stanje. U naučnoj revoluciji to je nova paradigma, znači novi početak. U tom smislu je ovaj revolucija. A revolucija u društvu jeste zapravo povratak na čvrst sistem vlasti. Mi srušimo cara Nikolaja da bi zatim zaveli neviđenu diktaturu i ne logore ubijanja, doktrinarstvo, najstrašnije političko, da bi blokirali kompletan intelektualni život, umetnički, šta ja znam. U tom smislu je to revolucija. Takav je bio Ivan Grozni, takav je bio Petar Veliki, ali pre svega Ivan Grozni. E, i onda je to sve popuštalo, pa su došli Romanovi, pa su i oni u početku zaveli red, kasnije popušta. Prema tome, u društvenom smislu revolucije su krajnje negativne, a u naučnom smislu su krajnje pozitivne, jer potpuno čuvaju nasleđe prethodne nauke. Dakle, u 19. veku, kad je Faraday počeo potpuno novu oblast elektromagnetske indukcije, napravio motore, generatore, jeli, koji su izašli, već je on napravio motor, mislim, pa i generator, iz njegovih eksperimenata, on nije dirao ni Njutna, ni mehaniku, sve to ostalo kako jeste. I to je bilo sve kulturno nasleđe čovečanstva, on je samo otvorio još jedan prozor u, u,
u stvari u budućnost svesti o Božijem delu, odnosno o tome kako funkcioniše materijalni svet. A to je naučne revolucije su krajnje, krajnje pozitivne, a ove društvene znamo svi kako. Pa znate šta, u tom smislu ako gledamo recimo sada kod nas, šta će da se desi? Sada će da padne Vučić. Šta mislite, da će to biti baš tako pozitivno? Pa neće, bez obzira što mi svi želimo, hoćemo promenu. E pa kad dođe promena, dođe tu svašta što nismo želeli i što nismo očekivali. To je, znate šta će doći? Doći jedan period užasnog siromaštva. Pa mi smo toliko zaduženi, prijatelji, da svaka revolucija ovde dovodi sve poverioce na vrata, vraćaj pare, kakva revolucija. Razumete šta gleda? Samo prošle godine smo se zadužili 10 milijardi. Ja dajem prosto primer kako u stvari te velike promene, one su jedino dobre u nauci, nigde više. Nigde više, u društvu nikako. U društvu je najbolji kontinuitet, to je to što se trudi da očuva engleska kruna. Oni insistiraju na kontinuitetu. Pa zašto? Pa zato što Englez može pradedi da nađe papuče na tavanu, jer to ne mora svaka generacija da gradi kuću, nego lagano se tu stvaraju kulturni slojevi, pa onda se društvo profinjuje i tako da. E, ali i to ima granicu, a granica je kada se pređe u dekadenciju. Tako da Engleska, koja ima 70% prihoda od kamatarenja, znači od čiste pljačke preko bankarskih operacija, došla je sada u stanje da ima jednu parazitsku strukturu koja nije više u stanju da vodi društvo. I sad daj Induse, daj Pakistance, daj ovoga, onoga. A ko su ti? Pa ti su iz Brixa. I kraj priče, znači Engleska je postala indijska kolonija, odnosno indirektno ruska, jer Indija i Rusija u BRICS-u zajedno sa Kinom, sa Brazilom rade isti posao. Eto, to je tako. Tako da sam ja protiv društvenih revolucija, ali gde je problem recimo sa Engleskom? Engleska nije napravila naučnu revoluciju. To nije uradio ni Hawking, koji je preko crne rupe u stvari krpio Einsteinov singularitet u opštoj teoriji relativnosti, jer po Einsteinu sve svetske linije na kraju idu u tačku, a tačka nema dimenzije, sa šta, gde smo onda, nigdo, jedno, ima kosmos, ima pa ga nema, ali nema objašnjenja. E sad, ovaj je rekao, nije to, kaže, tačka, nego je to crna rupa. Tako je Hawking spasavao Einstein. Međutim, to, da kažem, nije rodilo nikakvu novu tehnologiju, nikakvo shvatanje kosmosa iz koga bi mi izvukli neku praktičnu korist za uzdizanje svesti i za naš odnos prema materijalnom svetu, da ga dignemo na viši nivo.